Neću, ali ja, ti shvat... Gledaj. Ništa, ajde uzmi stvari u botici, ja ću se ući, pa ću vidimo napraviti. Ne mogu, ajde. Ove. Ti si napravio to što si napravio, ali ja ispadam, to što ispadam, eto. Ja to kad sam ti pričao, ja tebi treba, ja stvarno treba da pričam s tobom uopšte. Šta, sam rekao? Ja uopšte treba da pričam s tobom. Da. Napravio si od mene idiota, razumiješ? I opet praviš. Dobro, i od sebe. Eto ti njena, šta je ono, i od sebe sam. O, dobro, pa kad je tako, dobro, nemoj molim te, ajde sad. Prvi. Ajde, nemoj da padaš pod, sad pod pritisak ove ljudi kad ti bilo šta kažeš. E. Ajde, pusti me se u boču, molim te. Ja sam lepo u glavi rešio neke stvari, stvorio neke svoje cilje, prebacio se skroz. Ti meni dolaziš nekom pričom sad, koju nisi pričala od nove godine. Sad pričaš priču posle 4 mjeseca, drugo. Zašto to radiš, reci? Rekla sam ti. Ne, ne radi se o njemu, ja sve vreme razmišljam, brate Mirje. Sve vreme razmišljam zašto nije normalno da ja tebe posle jednog dana...